Tekvondo klub Eurošpet vrši upis novih članova za sve uzraste. Treninzi se odvijaju na poletu svakog dana od 18 do 22 sata. Informacije na telefon 063 334 742. Tekvondisti Eurošpeda su najtrofejniji sportisti u Vršcu, a klub je jedan od najtrofejnijih u Srbiji. Treninge vode proslavljeni reprezentativci i treneri reprezentacije Srbije Mario i Marin Dujić. Postanite i vi deo velike porodice Tekvondo Eurošpet kluba. Ovog ponedeljka u Vršcu toku pre podneva pretežno oblačno, posle podne duži sunčani intervali. Temperatura maksimalna dnevna prava jesenja 23 stepena. Jutro se u Vršcu izmereno 13 stepeni, relativna važnost vazduha iznosila je 87%, pritisak je 1005 milibara i duje zapadni vetar koji će u toku pre podneva preći u zapadni i severozapadni i koji će biti u pojačanju. U noći između 12. i 13. septembra pretežno oblačno sa temperaturom od oko 17 stepeni. Sutra jutro još hladnije nego danas, ujutru od 10 do 12 stepeni. U toku dana maksimalna dnevna oko 24 stepena. I dalje u toku prepodneva više oblaka, posle podne duži sunčani intervali. Temperatura maksimalna 24 stepena. Nešto toplije u sredu, a u četvrtak promena vremena na oblačenje sa zapada, kiša, pljuskovi i pad temperature. Do četvrtka stabilno, ali hladno. Hladna jutra i topli dan. Znači, pravo onako jesenji štimung. Da, ja nisam očekivala da će jutro biti ovako hladno, nisam se baš adekvatno obukla, ti jesi. Pa dobro, ja sam tu blizu, nije daleko, pa mogu kako hoću. Dobro, ja sam se ovako malo i previše obukao, ja mislim. Šta ti kažeš? Da, ta maksimalna temperatura 23 stepena, ali tek negdje popodne, kad nam dođu ti sunčani intervali. Yes, baš tako, kad se ovaj oblačni sistem malo pobegne od nas. Inače, trenutno je radarski vetro. Da. Kako će nam inače izgledati ova nedelja? Šta kažu vršačke vesti? Pa, eto, znači, u do četvrtka neko izgleda, ima jako loše, nešto loše protiv nas izgleda, protiv Grožđembala, jer tačno u četvrtak u poslepodnevnim satima stiže ta oblačnost sa zapada koja će nam doneti tu drastičnu promenu vremena. To će da osetimo najviše u nedelju kada će temperatura pasti za 10 stepeni. Hoće li biti vetra? Kako će izgledati taj deo? Pa, prvo će ovaj severozapadni vetar da duva nešto pojačan danas i sutra, zatim će on biti u skretanju ka južnom i jugozapadnom, to je u sredu i četvrtak, a već u petak ponovo ovaj severozapadni vetar, ali ne nešto tako značajno jako, kao što budete danas i sutra, ali će samo oblačnost donosi hladan vazduh sa sobom. Da, bar ta intenzitet vetra, dakle, tokom Grožđebala neće biti značajan. Nije toliko značajan, međutim, padavine su te koje će biti značajnije. Naročito se padavine najviše će da budu u petak. Nažalost, baš neko se potrefilo da taj baš ciklon dođe baš u petak. Da. Meteorološki jesen je stigla, ali možemo da kažemo da uprkos tome što kalendarski još uvek nije, ipak i nam je stigla. Jest, tačno tako, baš ne možemo da kažemo da se pohvalimo sa nekim letnjim temperaturama, njih će da imamo eto samo u sredu i u četvrtak i na njih možemo da zaboravimo, znači u četvrtak je ujedno možda kažemo u ovom mesecu, ja mislim da će bude kao poslednje letnje temperature, ali kažu da će u oktobru da imamo mikrosko leto sa temperaturom i do 26 stepeni. Stvarno? Da.
Pa na to smo već navikli. Yes. To se godinama unazad i dešava. Pa obično, znaš kako je, kad se god približava ta ravnodnevnica, pokvari se i vreme, znači vremenske prilike su loše kad god su ti dani izjednačeni, znači kad se noć i dan izjednačeni, odmah su i ove loši i vremenske prilike, tako da se to baš upravo potrefilo sve zajedno. Da, kako je u početku izgledalo ovo leto, pokvarilo se u avgustu i više ga u suštini i nema. Pa možda kažemo da je onaj poslednji tropski dan označio u stvari i kraj leta. Jeste. Danas imamo imendan ti, jel' tako? Jeste, počestitam ti imendan. Hajde, ja tebi. Neću da te ljubim, da ti ne ostavim ruž. Jeste. Dakle, danas Aleksandri i Aleksandre imaju svoj imendan, i Saše i Sandre i Sanje, sve to ide u paketu, jel' tako? Tako je, mi imamo, eto, mi Aleksandri imamo dva imendana, znači na današnji dan su prenesene mošti Svetog Aleksandra Nevskog, a u decembru je sahranjen Sveti Aleksandar Nevski. Da, Aleksandar Nevski je inače ruski knez i u slovenskom narodu vrlo je poštovan. Jeste, to je knez koji je uspeo da odbrani rusku državu od nemačkog napada. Znači, to bi se reklo, to je prvi početak nekakvog rata između Rusa i Nemaca, i on je Nemce navuku, što se tako se srpski rečeno, na Pskovsko jezero, a pošto su oni uglavnom imali te teške, kako se to kaže? Odoru. Da, pa su bile teške i jezero je naravno puklo od te njihove težine, i oni su, većina njih se u stvari podavila u tom jezeru, i tako je on uspeo da tu vojsku pobedi, i one koji su preživeli, njih je uspeo da savlada, tako da je on postao sveta zbog toga što je na Nevskom jezeru, kako ga inače zovu, uspeo da pobedi Nemce. Da. Inače, Aleksandar je jedno od najstarijih imena, a u prevodu sa grčkog jezika znači zaštitnik ljudi. Eto, znači mi štitimo ljude, a inače, ne znam, u poslednje vreme Aleksandri su nešto i popularne, to je ime koje je veoma popularno. I tako... tih godina kad smo se mi rodili bio je jako popularno, bilo je jako popularno to ime. Pa da, i dan danas se popularno ime, mnogo ljudi i vole da daju imena baš deci, baš upravo ovakvog našeg imena. Da, i gradovi u svetu imaju naziv po tom imenu su dobili. Aleksandrija je jedan od najvećih gradova u Egiptu. Mi imamo Aleksandrovac, i to ne jedan, nego mnogo više, čak i neka sela u Srbiji tako se zove. Tako je, da. Možda kažemo da stvarno ima i dosta puno. I po strani Azije, tamo gde je Aleksandar Makedonski osnovao te gradove, nazvaši ga baš upravo po ovom Aleksandriji, da, i koji su te kasnije posle promenili ime u drugačije. Pa još jednom sretan imendan, a svima onima koji danas slave slavu, ima i takvi, srećna slava. Jeste, hvala na imendan, čestim ja tebi, hvala. Da lepo se provediš, i sad izvini što ovako tmurno vreme.